sa 22. Kroz moje vene barut potiče. Bolje da me ne diraju, da me ne iznerviraju. Ja mogu sve sa 22. Ja imam srce ko pola planine, imam sreće pune džepove. Bolje da me ne diraju, da me ne iznerviraju. Ja mogu sve sa 22. Ja mogu sve sa 22. Ja mogu, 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 mogu sve sa 22. Šta je bilo opet zezak? Ma nešto me zeze gas, trokio. Potraje ga sutra do mene da vidim. Važi. Ćao, lepi. Ćao, zavodnici. Ej, kako smeš da pustiš Vesku u Pariz? Zašto? Zar nisi u prci da je nadvoji neki Francuz, a? E, znaš šta, Lila, da si ti moja riba, pa da ti furaš u Pariz, znam šta bi se desilo. Ej, ba ne, ja sam u solo metar dana. Da se družimo. A Stela? Ti mu donalo da ide u Irak, Edipovac. Zaželao se mami. Meni ostavlja mašinu. Hoćeš da me naučiš da vozim? Ej, priznaj bi bila fora, mogla bi da reklamiram Honda, a? Ajde, Edipovac. Evo ide naša francuskinja. Škrtirat ću se, da ne bude ona ljubomorna na mene. A ko je ljubomoran? Sve moje drugari. Ćao. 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 Kosa nam je gušila do malog pre. Furamo na Đoletov spar. Da, da mi nije namestila krojačicu u os. Znači, propade nam poslednje veče. Ćao. Đorđe, vreme! Đoli ima svirku na Zvezdari. Ajdemo svi da se zezamo. Da ne mogu, dolazim na krojačicu u os. Pa onda se vidimo na aerodromu. Ćao. Ćao. Ostajemo samo do pola 10. Moram da kuntam. Ujutru rano imam trening. Poludično tvoj trening je utakmica. Ljubav ja od košarke živim i ko što se da primetiti, Laća živi. Škartirala sam Ćaleta u vikendicu. Kad Keva zaspi, upade. A kako ću da znam kada zaspi? Pa kad ugase svetlo, za 3 sekunde truje se ovo. Ne bi ni topovi probudili.
Vesna, otvori. Kuvala sam ti kašu. Šta hoćeš? Skuvala sam ti kafu, otvori. Mama, spava mi se. Ne pije mi se sad kafa, ostavi je na sto. Da nisi bolesna? Nisam, mama, samo mi se spava. Reci da ti nije dobro i da moraš da odložiš put. Razgovarala sam s mamom. Sredi će ti da abortiraš kod nje u bolnici. Neće niko da zna. Rešila sam da rodim. Jesi rekla Banetu? Neću da ga opterećujem sad. Slušaj, Bisera, molim te, nemoj ništa da mu kažeš kad se budem vratila, sama ću mu reći. Majke mi, stvarno si otkačena. 240 za Paris, izlaz A2. Departure bilet on flight number 240 to Paris, gate A2. Departure de Bergen, de Cadre, 0, destination Paris, sortie A2. Ključ sam zaboravio da ti vratim. Neka, neka. Neko ostane kod tebe. Možda će ti trebati kad se vratim, a? Nadam se da me nećeš zaboraviti za ova dva meseca. Departure by yacht on a flight number 240 to Paris, gate A2. Departure by the yacht, 240, destination Paris, sortie A2. Donesi nam pljuge. Ej, pazi na Paris. Šta ti se namrgodio? Nisam siguran da ti je ovo pametno. Da dva meseca dete bude odvojeno od kuće i škole. Vratit će se sa diplomom. Ja sam sa znanjem jezika mogla da biram posao. Nadam se da znaš šta radiš. Simpatični su? Da, simpatični su. A mi smo budale. Stop! Bane udario na Stiva. Što bi rekao profa iz predvojničke, uništava mu tehniku i napada živu silu. Šta se ovde dešava? Što ste se tako upicanili? Držite se da ne padnete na bolju. Nela i Gile su se uknjižili. Šta? Ja, čestite. Bravo. Nekaj sa srećom. Hvala. Šta vam bi odjedno? Pa to je kod mene u porodici tradicija. Moj deda se oženio i otišao u prvi svetski rat. Kad su ćaleta mobilisali za drugi, on jedva stigao se oženi, a sad evo i ja. Kod nas je takav princip ženitba, pa vojska. Pa da kumovi odigra jedan tango s mladencima, a? Evo. Ovo me nikom ni reči. Ako se sazna, Nela će morati da se ispiše iz škole. Znamo, ne misliš valjda da bi neko... Baš sam na tebe mislila. U tebe imam toliko poverenja da ti ne bih rekla šta sam sinoć večera. Tišina! Prekini, dosta! Tišina! E, a sad da nazdravimo mladencima! Ajde! Ove godine venčanje,
a do godine krštenje. Ne se pregrize da bude. Živjeli! Kad se Vesna vraća? Za dve nedelje. Jesi joj bio veran? Ne moraš da odgovoriš. Svi ste vi muškarci isti. A vidim ti se odomaćila u stilovom stanu. Se vrati, pakujem kofere i adio ljubavi. Dosta je bilo. Čuo sam da puraš neki manekenu. Već sam ga potrošila. Neopila sam to pozdrbljao. Znaš da je mene dobro zdrmala? Sad mi se na tenis udvara jedan diplomata. Tal mi ljubi ruku. Večeras imam sudar s njim. Ali ako ti kažeš da ne idem, poslušat ću te. A? Ništa ja nisam rekao. Ej, ne ljutiš da se bučnem u gadu? Bučni sam. Baš si srce. Samo okreni glavu da se presvuče. Nije fair, gledao si. Dođi ovamo. E, molim te, ponesi mi kafu. Priznaj da umem da uživam. Mislim da bi kupanje tebi prijelo. Dođi. Ovo je kada ti zvori. Ako te sramota da se skineš, zatvorit ću oči. Sa me neću da podvaljujem kao ti. Ako da gledam u ogledalu. Evo. Zatvorila sam oči. Vraćam se za Beograd. Ti nisi normalna. Sam sad nekoliko dana pred ispita odustaneš. Ja se vraćam. Ako se vraćaš zbog Baneta, ne moraš da žuriš. On ima nov motor i novu devojku. Šta to treba da znači? Čini mi se da se sasvim lepo provodi sa Lilom. Šta se dešava tamo? Čujem da imaš nov motor. Nov motor? Ne, to je Stivova Honda. Otkuda je ti voziš? Pa, ostavio si ti mašinu kod Lile. Spavao si sa Lilom. Vesna. Vesna. Zdravo, Bane. Šta je s tobom? Izbegavaš staro društvo? Ma ne, spremam ispit. Ako mogu nekako da se iščupam, da ne izgubim godinu. Bisere, molim te, dođi za trenutak. Pardon.
Da li ti se javlja Vesna? Razgovarali smo telefonom pre neki dan. Jeste razgovarali nešto o meni? Koliko se sećam, ne. Zašto? Ništa tako. Šta uvijaš, Bane, kljuni, u čemu je stvar? Što se nerviraš? Rekao sam ništa. Šta vas dvoje mutite? Nešto ste mi sumnjivi. Ne seri. Šta ti je? Rekla sam ti da ne sereš. Ja mi ništa ne kapiram. Šiznula je. Ej, ti se vraća u sredu. Da se družimo večer. Neću. Pitaj mamu da li mogu nekoliko dana da ostanem kod tebe. Moji ne smiju da znaju da dolazim u Beograd. Reci mi u čemu je stvar. Predomislila sam se. Toga sam se plašila. Šta imate da prijavite? Ništa naroče. Hvala lepo, možete ići. Drugi poziv. Svizzer objavljuje polazak na liniji 457 za Cirih. Izlaz C1. The second call, departure by Svizzer, flight number 457 to Zurich. Gate C1. Svizzer objavljuje polazak na liniji 457 za Cirih. Izlaz C1. Tebi izgleda tamo nisu dali ništa da jedeš. Kako je? Dobro. Je li ti bila muka u avionu? Sutra te vodim u bolnicu. Prednjači fetalna glavica. Biparijetalni 58. Abdomen 58. Srčna radnja ritmična. Posteljica na zadnjem zidu. Odgovara 21. početak 22. nedelje. Sada ću vam pokazati vašu bebu. Evo vidite, ovde je bebina glavica. Evo ga bebin stomačić. Evo ovde vidite bebino srce, kako kucka. Evo sad se pojavila je bebina ručica ovde blizu glave, kao da hoće da stavi palac u usta da sisa. Vidite? Sad možete da ustanete. Vidiš, bila je 21. nedelja. Trudnoća se zaista ne može prekinuti. To je ban. Bisera, rekla sam ti... Moraš da razgovaraš sa njim. Upadaj! Zašto si me zvala? Hoćeš kafu? Neću. Od tebe ne želim ništa. Zašto? Zato što si ti jedno veliko đubre. Zašto to misliš? Zato što si cinkaroš. Ti si otkucala Vesni za Lilu i mene. Koliko se ja sećam, Lili, i tebi nisam držala sveću. Vesna! Da li sam ja otkucala Lilu i njega? Pa zašto mi nisi rekla da je Vesna tu? Zato što mislim da si veliko đubre. Čekaj! Vesna je u drugom stanju. Što je najgore, morat će da rodi. Vesna. Vesna. Otvori, Vesna. Skloni se. Vesna. Vesna. Otvori. Kaži mu da ide.
Potpuno si me ošamutila. Ne mogu da se priberem. Jesi li sigurna da ne može da abortira? Više nego sigurna. Kada je dovedem, budi pažljiva prema njoj. Sada je vrlo osjetljiva. Ne znam. Ne znam gde sam pogrešila sa tim detetom. Ne treba sebi da prebacuješ. Kakva bruka. Ja tu sramotu neću moći da podnesem. Upadaj, Steve. Otkud ti znao da sam ja? E pa samo Honda tako šapuće. I šta je? Bolestan sam. Šta ti? Boli me đoka za školu. Dobar, fazno sam, kad sam ja u pitanju, to i nije neki štos. Povraća mi se kad vidim knjigu. Ispisao sam se. Furam u askere. Zvezaš se. Jedino me vojska čupa je. A i da ne izgubim pravo na školovanje. Dotirao sam ti mašinu. Cepaj ti dok se ja ne vratim iz vojske. Steve. Jesi čuo šta za Vesnu? Mm-mm. Bisera je ubeđena da je Keva drži zaključan u kući, ali ja ne verujem. Provalio bi to neko za ovo vreme. Lila je izračunala da otprilike za mesec dana treba tatica da postaneš. Čuo si za Lilu? Ne. Šta je s njom? Obvela je onaj buzdovan u Francusku. Zavrnula me, pa mi je mozak pomerila. Ne znam šta ću sa sobom. Ajde da odmah javim.
Alo? Zdravo, ćero. Kako se osjećaš? Malo pre sam ispratio Kosaru na autobus. Molim te, izdrži ova dva dana, nemoj da se svađaš s njom. Znam da si na kraju živaca, znam. Ali meni za ljubav izdrži. Dobro. Dobro, dobro, dobro. Ajde. Ljubite tate. Zdravo. Se bre, domuljavate, tri dana. Mora da je ovaj moj nešto zasra. Čim mu Vesta udarila sikter. A zašto mislite čeka i ordine da ga je ostavila? Ne poznajem ja Kaljevića Marka. Ne uči! Sam se usuko. Zdiše, stenje. Dojadio i Bogu i ljudima. Ćale, ne zazaj. Da ti i ja pođemo sutra tamo, pa ti da uđeš. Kao prolazili slučajno, pa ti primetio. Uhal ti je fazon, kao slučajno prolazi. Ili stiže vojak na odsustvo. Evo ga da je. Pa gde si, gusteru? Gde si, kube, mirno, a? Cile, mile, mile. Ko? Igor, kako si juče Kevi pohvalio gibanicu, sija od sreće. Normalno. Ojka! Rajka, je li to ona najbolja gibanica? Probaj, pa da vidiš. Ja ću odmah dva parče. Evo, valjda se prvo dame služi. Ja služim prvo muškarce. Kod nas na selu takav je običaj. Tako. Ajde, vojnik prvo. Ajde. Bravo te, ta Rajka, nek se zna koja je muška glava. A mi? Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Ovo su moji prijatelji iz Nemačke, nešto im je motor u kvaru. Gde je majstor? Brzo će se vratiti.
Izvolite. A, da si izgibanica. Aj na zerbiše specijalitet. Ach so. Vielen Dank. Danke sehr. Schön. Dankeschön. Šta je bilo, majstor? Ništa, kabel se otkačio. Šnurajem kabel. Koliko smo dužni? Ništa, ništa nisam radio. Exakt, pek, skos je s njih. Zvijet njih. Najme. Ja. Ne, nemoj. Ije, ide. Ne treba. Da zvijet njih. Da, in odno. Doviđenja. Vio dan. Videzen. Das ist ganz brutal. Und ist doch sympathisch. Ah, uau, eine dobra riba. To je 50 maraka, bog te mazo. Bane, moj ti je savjet da zajebeš studije. Kad diplomiraš, ako se slučajno zaposliš, za ovu lovu ima da šljakaš 3-4 dana. Franko, drago mi je da ste stigli. Izvolite, soba vam je spremna. Zaboravio. Ovo su moji prijatelji iz Nemačke, Marta i Otto Miller. Guten Tag. Tak. Guten Tag. Izvolite. Bitteschön. Vesna, da te upoznam. Marta. Otto Miller. Bitteschön. Evo ovdje treba da potpišeš. Nije ti dobro? Ne znam, nešto se čudno osjećam.
diši lepo. Diši, samo diši, lepo polako. Diši, diši. Lepo, lepo, mirno, diši, samo diši. Diši lepo. Dobro, lepo, sad se mori. Omori se, omori. Diši, lepo, duboko diši, samo. Diši. Dobro, dobro. Ne, ne, mir. Diši, samo diši, mir, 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 diši. Lako, diši samo, diši, duboko, lepo, polako, polako, ne, ne. Diši, diši, još malo, ajde. Još malo. Diši polako, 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 ne, ne. Ne, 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 si po mene. Diši, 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 lepo, polako. Polako, ne, ne. Diši. Diši, ne, ne, dobro je, dobro je, samo diši, ne, ne, stani, stani, diši, diši, samo diši, još uvijek diši. Odlično, fino, tako, tako, strepljivo, samo diši, diši, ne, ne. Mir, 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 ajde, lepo, diši, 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 još malo, još malo. Diši, sad se odmori malo, odmori se sada malo, odmori se. Još malo, još malo, diši, diši, fino, fino, tako, diši, o, ti se napinješ, sad ćemo mi to da vidimo, diši, još ovo, diši, diši, samo diši, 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 sači, evo, još malo, napinješ sada, se napinje, ajde, napinite, još malo, napinite, zatvori usta, zatvori usta, ajde, napinite, još malo, još malo. Ajdemo još malo, evo sad će nabiti jako sad, još malo, evo ga gotovo, dobro je, dobro je, dobro je, rodili smo jednu slatku pita, bit će pravi kocka, ima srce na čelu. Da vas pitam nešto. Ako ste već uspjeli da dobijete sve dokumente, da se gospođa Marta porodila u Jugoslaviji, da se sa svojim detetom vraća u Nemačku, zašto je bilo potrebno da Vesna i ja potpišemo da smo dobrovoljno dali dete u svoje? To je meni potrebno samo u slučaju da se vi predomislite. Toga ne treba da se plašite. Mislim da ću se ponovo roditi kada se sve ovo završi. Nemate čega da se bojite, ne može nam niko ništa. Svakoj policiji na svetu možemo dokazati da je to Martino dete. Eto, sve se završilo. Sada se lepo odmori. Kada se budemo vratili u Beograd, nastavit ćemo da živimo kao da se ništa nije dogodilo. Zar ti, mama, stvarno misliš da se ništa nije dogodilo? Hoću da vidim dete. Naravno. Jesi li ogladnela? Hoću još jednom da vidim dete. Donesi joj ga.
Was ist denn? Meine große Sohn ist aufgewacht. Was ist denn? Was willst du denn? Willst du ein bisschen spielen? Das geht jetzt nicht. Mami muss baden. Bruder Jakob, Bruder Jakob, schläfst du noch? Schläfst du noch? Alle Glocken läuten, alle Glocken läuten. Bim bam bum, bim bam bum. Bruder Jakob, Bruder Jakob, schläfst du noch? Schläfst du noch? Alle Glocken läuten, alle Glocken läuten. Našem gostu Nemcu, zove se Otto Miller. A nije moglo da se izgubi dete koje ne ume ni da hoda, mala beba. Žena se kupala, a taj mladić je ukrao dete. A otkud ja znam šta je on tražio u njenoj sobi dok se kupala? Sigurno da je mladić, jer ga je videla žena u liftu. A nije ta žena. Ona se kupala, a druga ga je videla u liftu. Pa tu je žena, pa neka ti ona kaže kako mladić izgleda. Pažnja, pažnja, svim patrolama i pozornicima, kidnapovano dete novorođenče, muškog pola, obučen u benkicu bele boje, odešen u tege trusnoj notici, otmičan je mladi, srednjeg rasta, u kožnoj šarenoj vinjeti, proverite sva vozila koje izlaze iz banje i budite stalno na vezi. Thank you.
1, prema tebi ide siva Honda Cross, zaustavi je. Primljeno. Kosma, javi se. Nismo uspjeli da ga zaustavimo, izgleda da nije normalna osoba. Plašim se da ne ubije i sebe i dete ako blokirate put. Četiri potvrdi prijem. BG 28921 kreće ka Beogradu. Nalazi se na 145. km. Ide ka Beogradu. Ušao je u tunel. Nađi se. U redu. Ja mogu sve za 22. Mogu sve za 22. Ja mogu sve za 22. Ja mogu sve za 22. Majku mu mangupsku za malo da nas izradi. Mogu sve.
Idiot! Idiot! Slušali ste vi, dete, cijel dan sam nije zapravo. Mora da plače kad prvi put u životu vidi kreten. Švaler, reci sinu da ne plače. Stisni petlju, evo jednog plavog anđela na rampu. Pjelat, sad možemo se prečestiti. Skidaj mašinu. Čale. Šta je? Moramo da razgovaramo. Šta je sad u... Šta je? Nešto si zasrao. Doguše. Milicija me juri. Da li si nekog zgazio? Ne. Dobio sam sina. Dobio si sina? Kakvog sina, be? Vesna se porodila. Ostao si deda. Postao sam deda. Sad ne žalim da umrem. Idem da javim Rajke. Čekaj, Čale. Čale, čekaj. Vesni su dali dete nekim Nemcima. Ja sam gotov i sad ne juri milicija. Koji bre Nemci? Gde je dete? Pa što ne kažeš? Vidi ga, vidi ga. Vidi, vidi, dedino kurece. Vidi ga. Kure, mure, kure, mure, dedino. Čale, čale, milicija me juri, čale. Jeli bre, jer ovo tvoje dete? Jes. Koji me be mater? Čale, jure me ceo dan. Znaju registarski broj Stivovog motora i čim ga pronađu doći će ovako. Ja gotovo! Možemo da idemo. Vidi, ima tri jaja na dedu. Ćao. Moram da odem do Vesne da se dogovorimo šta ćemo dalje. Ovo mora da se proslavi. Idem da se napijem. To vidim, ti si se već na šiku. Imam i zašto. Kevi, nemoj ništa da govoriš, znaš kakva je, usraće se. Čekajte me ovdje. Thank you.
Oteo sam i malog. Treba da ga nahraniš. Odi, dečko moje. Od podne je popio samo flašicu mleka. Moramo da dokažemo da je dete naše. Šta je? Šta ti? Potpisala sam. Šta si potpisala? Potpisala sam. Plašim se. Uzet će nam dete. Neko je mojim klijentima ukrao dete. Kome ste sve pričali za bebu? Nikom. A vaš muž? Moj muž je dugo na selu. Moram da razgovaram sa Vesnom. Branka Cvetkovića. To je moj sin. A gde je on? Otputovao je pre 2-3 dana. A gde je vaš muž? Muž. Jordane! Dođi! Pogledaj! Imamo nalog za pretres. Čuo sam, kad je onaj Bradonja rekao tvoje majci, kako imaju dokumentaciju da je dete njihovo. I da im nijedna policija na svetu ništa ne može. Malo.
Bane? Bane? A? Probudi se, dolaze nam gosti. Što si tako vrela? Ha? Čekaj, ti imaš temperaturu, ne? Ne čini ti se, sad sam se probudila. Bane, čestitam ti sina. Hvala. Jedva čekam da ga vidim. Hajde. Dobro, hoće meni neko da pomogne ovdje? Daj. Evo, ovo mi je sve što vam je potrebno za bebu. Ovo je klopa za vas i tvoj džemper. Ja sam Vesnina majka. Gde je Bane? To bi ja voleo da znam. Ostavite na stranu. Dobar dan. Zdravo. Ja sam advokat Ota Millera, kome je Bane oteo dete. Moj klijent nalazi se u motelu Šumski mir. Ako Bane dođe i preda dete, garantujemo neće biti kažnjen. Koliko se plaši od policije da dođe u motel, ovo je telefon Ota Millera. Možemo se dogovoriti gdje će predati dete. A što si se ti toliko uplašio? A zašto bi se ja uplašio? Pa vidim, sam se treseš. Da li si ti tu nešto zastrao? Pazi kako razgovaraš. I poruči svom sinu da možemo i drugačije. Optužit ćemo ga po članu 106 i 115 krivičnog zakonika, to predviđe kaznu i do 6 godina zatvora. Slušaj ti, pizda advokatska, to su moj sin i unuk. Ako nešto pokušaš, polovit ću ti koske! Ovo je bio kod nas pre neki dan. Idi vidi da li Bane ima zapisan telefon Igora ili Đorđa. So viel Geld habe ich nun ausgegeben, um mich wie ein Krimineller in Motels zu verstecken. Ich bin am Ende mit meinen Nerven. Ich halte das nicht mehr aus. Nach all dem würde es mich nicht wundern, wenn Sie uns verhaften. War das Falsifikat, das Martha in Jugoslawien entbunden hat, denn wirklich notwendig? Wir hätten das Kind doch auch einfach adoptieren können. Das konnten wir nicht. Die Bedingung, dass wir das Kind bekamen, war, dass es ein Geheimnis blieb, das die Kleine zur Welt gebracht hat. Sie regen sich nur unnötig auf. Sobald sie ihn festnehmen, werden sie mich davon informieren. Wir werden das Kind übernehmen und sie werden in der gleichen Stunde abreisen. Gotovo. Ja ne mogu da mi su piškiš, molim te. Nijedem pišanku. Moje sreći, ružne reći, nemoj srećo, nemoj danas. Mi smo danas blagomeni,
si prvi od nas ukresao. I to prvo po muško, a? Bira, ili ćeš sam da letiš u vodu u odelu ili mi da te bacimo. Ali što da, ja te vrati normalno! Jedan, dva, treni! Krele! Daj! Da mu damo ime, a? Da li citiram? Prvi put? Predlažem da se zove Neven. Ne vredi, mnogo nežno ime za muškarac. Idemo dalje! Pošto nas je obradovao, predlažem da se zove Radovan. Bolje Nenad jer nas iznenadio. Glasam da se zove Nenad. Prvi put Nenad! Drugi put Nenad! Treći put Nenad! Lepo ime Nenad, Nenad, Boga živio. Lepo ime Nenad, Nenad, Boga živio. Mnogo leta sretan bio, bio mnogo leta živio. Mnogo leta sretan bio, bio mnogo leta živio. Lepo ime Nenad, Nenad, Boga živio. Lepo ime Nenad, Nenad, Boga živio. Mnogo leta sretan bio, bio mnogo leta živio. Mnogo leta sretan bio, bio mnogo leta živio. Lepo ime Nenad, Nenad, Boga živio. Lepo ime Nenad, Nenad, Boga živio. Šta si odlučio? Nisam pametan. Ćale, sigurno sve ispričao Kevi. Utronjala se? Da. Oni su već stigli u selo. Moraš da odlučiš. Razmisliću još malo. Zaspali. Ti sva goriš? Bisera! Tiše, molim te, nemoj sve ovo da pokvariš. Molim. Vesna ima temperaturu. Samo nam je još ovo trebalo. Idemo kući da te mama pogleda. Đorđe će da vozi nas dve. Slušaj, ja bez deteta neću nigde. Onda ću ja da vozim. Idite vas dve, a ja ću ostati ovde sa detetom. Ne želim da uvlačim tvoju Kevu u ovu gužvu sa milicijom. Ko zna šta sve može da se desi. Branko Cvetković. Nema ovde nikakvog Branka Cvetkovića. Kolega! Ovamo nema nikoga! A šta radite vi ovde? Proslavljamo Nenadov rođendan. Jeste li za jednu čašicu? Kad smo na dužnosti ne pijemo. A dobro! To važi za kafanu, ali za rođendan je red da se popije čašica. Jedna. Ajde kad se navalili, ali samo pola čaše. Evo ga, pola čaše.
A ko je Nenad? Otišao je. Majci mu je pozlilo. Gde baš danas? Ajde, neka mu je sa srećom. Da dočeka 100. rođendan u zdravlju i veselju. Živeli! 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 Šta je? Keva je nabila u krevet i dala je neke lekove. Boji se da Vesna ne dobije upalu pluća. Idem kući da se presvučem, još sam mokar. Odlučio sam da se predam. A Nenad? Keva i Ćale me čekaju na selu kod ujaka. Sakrićemo ga dok ne prođe ova frka, dok ne budemo sasvim sigurni da neće da nas izrade. Aj zdravo. Zdravo. Jastreb zove Lastu, jastreb zove Lastu. Ušao je u dvorište. Na dogovoreni znak budite spremni za varijantu 5. Vesna je zaspala. Mama joj dala injekciju. Gde je Vane? Otišao je kući da se presvuče. Ej, jebi ga. Tamo ga 100% čekaju. Gde je Nenad? Sa njimi. Nosite ga u dečju kliniku. Sie haben ihn festgenommen. Was ist mit dem Kind? Es ist in der Kinderklinik. Ihr beide holen das Kind und der Herr Gemahl kann inzwischen die Koffer packen. Zahlen bitte. Hallo? Pričekat ću. Pita telefonom prijemno odeljenje. Hallo? Hvala. Nemica i advokat su pre 10 minuta uzeli dete sa klinike. Kad prestiguš? Idemo nas dvojice u taj motel da vidimo šta se događa. Ne, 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 ne
Dobro jutro. Dobro jutro. Tražimo Ota Milera. Otišao je, odnos mu kopre do kola, na parkingu je. Hvala. Was ist denn los? Was wollen Sie? Jebote Bog, ponje sam kolima. Mili, koliko si puta osuđivan zbog tuče? A beba, ti izračun sam uvijek imao kjeca. Vidi se. Jes. Kaži mi ću. Onaj mladić što je oteo dete, ili je lud ili je stvarno otac tog deteta, ne možemo da ga savladamo. Traži da ga odmah saslušate. Ajde, uvedi ga. Razumijem. Skloni mi ovog Sočiju, molim te. Kada sam video poštara sa telegramom, odmah sam znao da se nešto važno desilo. Ti kao da se raduješ? Dobro se osjećam. Oni su mi vratili veru u život. Gde ćeš? U sup. A poslije da tražim ćerku. Čini mi se da joj nikada u životu nisam bio potreban. Halo. Halo. Bisera. Jaz. Igor i ja smo Bogu iza leđa. Zajebo nas, Miller. U redu je. Razumjela sam. Stigli su Milera, ali žena i Nenad nisu sa njima. Đorđe misli da su na aerodromu ako već nisu odleteli. Kaže da i mi tamo krenemo, da pokušamo da ih sprečimo da odlete dok oni ne stignu. Kako kad ne znamo kako izgleda ta Nemica? Mi smo ih videli kod Baneta. Nije ni potrebno nju da znate. Čim vidite bebu, pogledajte da li ima srce na čelu. Ih prvi primeti, nek zviždi. We are calling Peter Schmidt, passenger to Vienna, to contact counter 209. Otto hat sehr gelitten, als er erfuhr, dass wir kein Kind haben können. Wir hätten uns fast scheiden lassen. Dann haben wir beschlossen, ein Kind zu adoptieren.
Ja dobijam ljepolaca kavionu na liniji 374 za Minhen i 330 za Prag. Izlaz A2. Departure by upline number 374 to Munich and 330 to Prag. Gate A2. Ja dobijam ljepolacak na liniji 374 za Minhen i 330 za Prag. Izlaz A2. Ko ste vi? Ja sam u kum. Smislio sam mu najljepše ime. Zove se Nenad. Ja to dijavljaju polazak na liniji 374 za Minhen i 330 za Prag. Izlaz A2. Ako nas ne pustite odmah da prođemo, zvaću policiju. Nemate šanse da prođete obuda živi sa detem. A ti lepotane, ako joj ne kažeš da vrati to dete, sasuću ti zube u grlu. Izlaz A2. Geben Sie ihnen das Baby. Gemir. Ja mogu sve sa 22. Kroz moje vene barut protiče. Bolje da me ne diraju, da me ne iznerviraju. Ja mogu sve sa 22. Ja imam srce ko pola planine i imam sreće pune džepove. Bolje da me ne diraju, da me ne iznerviraju. Ja mogu sve sa 22. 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 Ja mogu sve sa 22.